treba tvojih usana. Krv u mojim venama si otopila i popila. Stigli smo na drugu lokaciju, druga aktivacija, ovoga puta dnevna soba, ali nastup je u dvorištu jer je lepo vreme i lepo je dvorište. I ovim putem želimo da čestitamo Milanu koji je bio najuspešniji takmičar u ovoj aktivaciji koju je organizovao Radio S zajedno sa kompanijom Jela Jagodina. Šta bi ti kazali i kad bi saznali, ja bih te ukrao, ja bih te ubrao. Tako je, jednom smo već dodelili kuhinju, ovog puta dnevnu sobu, a vidjet ćemo šta će biti trećeg puta. I zato što sam tako moj, što sam tako moj, otkad nisam tvoja ja, otkad nisam tvoja ja. Još uvijek nećemo otkriti šta će biti u trećoj aktivaciji, možda bude spavaća soba. Ostavit ćemo slušalcima Radija S da čuju šta će biti glavna nagrada. Prošle put smo bili u Pančevu, sada smo u Beogradu, možda i neku Crnu Goru, što da ne. Ljubimo se. Naravno, Magla Band će biti tu sa nama i u trećoj aktivaciji. Koga ona loši sazna, na koži to osjeća, jer ruka je olovna, što je pala na mene i što sam sad kao ranjenila, jer si me izdala.